Naš prvi projekat je obnova škole u Visočkoj Režani, obnova i rekonstrukcija, i tim povodom sutra od 20 časova u dvorištu škole za koju se borimo biće održan veliki spektakl, kako je Kerber najavio, veliki spektakl u punom sastavu. Početak je 20 časova, dvorište pomenute škole, organizovan je prevoz iz Pirota, 18.30 preko puta recepcije hotela Analux. Molila bih sve da dođu, da autobusi će biti parkirani već od 18 časova, da dođu na vreme, jer je broj autobusa ograničen na 3, tako da ko bude prvi stigao naći će mesto. Isti autobusi biće zaduženi za povratak ljudi koje su dovezli. Očekuje nas puno toga, dođite da se družimo i da uz najbolje zvuke rock'n'rolla krenemo da budimo staru.